Kolega? Kolega, probudite se, molim vas. Da, recite. Jedno pitanje. Možete pogledati u nebo i da mi kažete šta vidite? Ovako, sa aspekta astronomije mogao bih da zaključim da ovde ima više milijardi zvezda. Kao meteorolog, kao filozof mogu zaključiti da smo mi izuzetno mala mikroskopska bića u ovom... Budalo! Ukrali nam šator! A? Moj zeleni šator! Gde si ti, odavno se nismo vidjeli, šta radiš ovdje, a? Pa, šef. Molim te, čuti, nemoj da mi pričaš, nisam ništa promenila, da znaš. Inače, šta ima novo, šta ovako mislim? Misliš da si šarmantan? Pitaj mog terapeuta. Misliš da neko pada na te fore? Ne znam da li padaju, ali... Obaram ljude s nogu. Ovo će biti dobra noć, predosjećam. Ovo će biti dobra noć, predosjećam. Dobrodošao, agente DB8. Kako ste me nazvali? Pa, DB8. DB šta? 8! Vaš izveštaj bio je nepotpun, bez potrebnih podataka, imali ste par ispada tokom proteklih godina. Služba mi je sve i ako je bilo ispada, moralo je tako da bude. U redu, DB8, imat ćeš priliku da popraviš. Zovite mi Radeta iz tehničkog. DB8, cigaretu. Neke hvala, doručkovao sam. Dobar dan. Dobar dan, poznajte se. DB8. Pa niste baš toliko. Ne, DB8. Ne, niste. Možda malo u pojasu, ali... Ne, ja DB8. Ma znam da, šalim se, ja sam radio. Halo, pozovite mi DB7. E pa, DB8, vreme je da upoznaš i svog kolegu. Kolegu? Ja radim sam. Dobar dan, šefice. Dobar dan, DB7. Ne. Dakle, sada kada ste svi tu, vreme je da radimo. Vas trojica
činite tim. Samo malo šefe, ja radim sam. Čekaj malo, misliš da bi ja radio sa amaterima kao što ste vas dvojica? Šta? Posle svega što smo prošli zajedno? Ma ti si samo pozer. Šta si rekao? Slučajeve rešavaš na sreću. Ja nikad nisam imao sreću. Svaki slučaj rešio sam napornim radom. Šta je ovo? Molim vas, zaustavite ovo. Dosta! DB8 i DB7 radit ćete zajedno na terenu dok će vam rade biti tehnička podrška. A sad tišina i gledajte ovamo u ekran. Pažljivo. Smrad. Šta si rekao DB8? Ništa, samo da je DB7 smrad. Ja ću ga... Dosta i gledajte u ekran! Pažljivo gledajte. Ovo je Tanja. Osumnjičena je za nelegalno držanje i prodaju opijata. Sumnja se da iza nje stoji mozak čitavog kriminalnog udruženja koji upravlja kako njome, tako i celom kriminalnom mrežom na području Južne Srbije. Morate doći do mozga operacije. Prva tačka je Tanja. Vaš zadatak će biti da odete do nje i vrlo diskretno ispitate stvari. Ne moram da vam kažem da je ovo tajna i delikatna operacija. Znači, dogovoreno. A sad svako na svoj posao. Čekaj, šta je dogovoreno? Tek smo došli ovdje, ti si rekao znači dogovoreno, sad svako na svoj posao. A šta mi radimo uopšte ovdje? Eto ovako, ono je Tanjina kuća. Mi čekamo noć, a onda je pratimo. Do tada pazimo da ne napusti stan. Ne mogu da čekam noć, idem odmah. Ali to je direktno kršenje pravila i protokola. Ne možeš to da radiš. Gde lisica krade jaja? Upravo tako. Jao, ne mogu da verujem. Šta? Ja, pa ništa se nisi promenila. A mogu da uđem, izvini. Kolaču ti ganju? Nemoguće. Ako ne verujete, pogledajte. Izvinite, ali ja se vas stvarno ne sjećam. Pričat ćemo kad staviš kafu. Čekam te tamo. Dobro. Stigla kafa. Nisam ni mislio. Okej. Jedino lepše od ove kafe su tvoje oči. Da, ali tu kafu mi je donao moj dečko iz Turske. Iz Turske? A još je topla. Izvolite. Dobar dan, dolazim iz elektrodistribucije. Dobili smo prijavu o ukrštenom kolu. Je li imate vi neku legitimaciju za to? Legitimaciju? Pa, mislim da nije potrebna. Upalo vam je nešto u oko. Ili imate vi neki nalog za ovako nešto? Pa nemojte, molim vas, nije potrebno. Tanja, meni je ovdje nešto sumnjivo. Izvinite, ne mogu sada. Ja, opet. Moraš da ideš. Ti normalan, sabotiraš misiju, zvaću štab da ti kažem. A ti znaš i brojeve dok krećeš, a? Ne, sad je dosta. Zovem štab. Halo? Obućarska radnja, izvolite. Pogrešan broj. Pa dobro, dođite sutra da zamenimo. A ne takav broj. Prestani da me miniraš. Šta gledaš? Jel vidiš onog čovjeka sa jednim okom? Gde? Mislim da su to ljudi koje tražimo.
E pa neću dozvoliti da upropastiš i ovo. Idem da istražim stvar. Idi istraži stvar. Dobar dan, izvinite, ja sam putujući reporter presa. I sada zanima ako nije problem da vam postavim par pitanja. Ajde, ali požuri, imam neka posla. Da li mislite da Srbi puno psuju? Jebem li ga? Ej, izvini, dečko, žurim. A stanite. Samo trenutak, molim vas. Samo trenutak, izvinite. Droga, Rade, mi ovo nosi u štab, označi kao dokaz broj 1. Razumem. Ja idem da pratim onog sumnjivog lika, možda me odvede do cele organizacije. Hvala. Odlično ciljaš. Nisam ciljao u njega. Šalim se. Na gazi. Pali. Evo. Ajde idemo, ajde. Šta je ovo? Pa to je dokaz. Dokaz? Šta je dokaz? Dokaz je izraz koji se koristi za sredstvo, predmet ili činjenicu koji upućuje ili na drugi način... Dosta, donijeli ste mi šećer u prahu. Šećer u prahu! Neka hvala, ja bi vegetu, više volim. A da, donijeli ste mi šećer u prahu i šta mislite da vam dam nalog za hapšenje na osnovu šećera? Kada mi je Rade doneo dokaz broj 1, mislila sam da radite nešto korisno. A sada shvatam da ste vi pravili čitavu agenciju i državu na budale. Marš odavde! Šta je bilo? Može malo taj šećer? Mrš napolje! Ne razumijem kako ono moglo da se desi. Siguran sam bio da je bilo droga. Ajdemo do kafića. Uz viski se bolje razmišlja. Ajde. Dve vodke, molim. Stvarno ne znam. Mogu da se zakunem da je bila droga. Pa mislim, videli smo i ja i ti. Znači, nemoguće. Čak sam i probao malo. Znači, nemoguće da je bio šećer. Nikako, nema šanse. Možda nam neko smešta? Izvolite. Možda. Šefica je danas kupila novi auto. Misliš li ti isto što i ja? Ne. Ali mislim da je šefica umešana u ovo. Čoveče, nikad mi to ne bi palo na pamet. Ja sam mislio da kupimo novi auto. Aj živjeli. Aj, živjeli. Znaš da si ti mnogo dobar čovjek? Ne. Ti si dobar čovjek. A ne dozvoljavam. Ako je neko u svetu dobar čovjek, to si ti. Jao. Pa ti znaš da ne padam ja na te fore.
Gde smo? U pomoć! U pomoć! Ajde da vičamo zajedno, možda će nas neko čuti. Ajde, zajedno! Zajedno! Tišina bre! Zapomažete kerovi, miševi, kljunovi, štrumfovi i tako dalje. Što ste ovde, a? E pa neko vaš nije vaš. Neko među vama je izdajica. Pazi Rade, neko nas je izdao! Kako niste odmah shvatili? Pa meni ste dali dokaze koji su se pretvorili u šećer. Kristofer je bio nespretan, pa ih je ispustio. Nema mesta za greške, Kristofer. O! Jo! Moj zdrav bubrek! O! Pa što si me ubao? Pa što si me ubao? Ne mogu da čekam noć, idem odmah. Ali to je direktno kršenje pravila i protokola. Ne možeš to da radiš. Pa meni ste dali dokaze koji su se pretvorili u šećer. Kristofer je bio nespretan, pa ih je ispustio. Poneli ste mi šećer u prahu, šećer u prahu! Kada mi je Rade doneo dokaz broj 1, mislila sam da radite nešto. Kako niste odmah shvatili? Dragi, reši se ovog mlitavog agenta i njegovog mentalno zaostalog druga policajca. Nije policajac! Baci oružje! Konačno si dospeo u ruke pravde, Rade! Samo te okrznuo! Hoću da znaš da... Ne znam da li da te hapsim ili da tu pucam, stoko! Živ si! Šta? Šta? Da znaš da mi je bila čast. Da mi je bila čast da radim s agentom kao što si. Gde je nestao? Pobegao je. Imam plan. Tanja, uzmi pištolj. O, Tanja, ljubavi. Svaka čast. Svaka čast tebi. Zašto meni? Ostavio si me samu sa njima i pobegao, kukavice. Možda, ali sam ipak došao tebi da vidim. Jao. Na sreću sve je dobro ispalo. A čekaj malo, kako si ti preživao uopšte? Pa... Čestitam agenti, ali da li ste videli izveštaj što je stigao iz Interpola? Šta kažeš? Svaka čast kolegi. Samo mi jesmo uhapsili možda kriminalne mreže, ali njihovi operativci jurišaju ka nama. Daj moju crvenu košulju. Šta ćete? Da kad pucaju u mene ne vide razliku između krvi i košulje, da misle da sam neuništiv. A koliko ih ima? Ima ih 50. Daj onda meni moje brown pantalone.
Ajde, prvo. Ništa, ponovo. Ajde, može. Sad. Tišina bre! Zapomažete kerovi. Novi! Štrumpa! Jo, moj zdrav bubrek! Rade! A što si mu upao? Što si mu upao? Ti ko da trenaš pljuvanje u dalje.